Kako se spekuliše po banjalučkim, ali i beogradskim krugovima, Božo Vujinović oduzeo je sebi život tako što je pucao sebi u glavu jer nije mogao da podnese to što mu se naslednica bavi najstarijim zanatom. Iako je njen otac pravu istinu odneo u grob, dve su verzije tog događaja. Prema rečima njenih koleginica iz posla, Božo je zapravo bio taj kome su prijatelji na zabavu doveli devojke za provod, a među njima bila i njegova naslednica. Kada ju je ugledao na vratima, bio je šokiran jer nije očekivao da će mu ćerka doći u postelju. Tu noć ju je oterao kući, a ubrzo je izvršio samoubistvo. Sa druge strane, govori se da ju je otac zatekao na šipci u jednom lokalu u Banja Luci. Tada su mu prijatelji rekli da mu je ćerka animir dama u javnoj kući, te on sa pištoljem u ruci došao i uverio se u to. Surovu istinu nije mogao da podnese i pred svima je izvršio samoubistvo. O tome je brujala cela Bosna. Porodična tragedija zavila je porodicu u crno. Ona je godinama sebe krivila za nesreću i smrt roditelja, ali je nastavila da se bavi istim poslom.